zbog čega? Ne znam što se desilo malo pre. Ništa, ja mu rekao samo prespavanje. Abe, nema već. A moram što me da voliš? Ma ja sam ovako motorišću da ću kaži što. Mogu ja? Stariji sam, stariji sam. Pa dobro, ali nema toga sad. Ovaj... Ja sam ti objasnio lepo da bude, da ne može nikako da bude. Pa ne može, prosto ne želi, znači ne može tako, ja sam imala da pričam. Pred spavanje sam mu rekla samo jednu stvar. Lepo sam ti rekao da kad uzmem ja, da pričam ja. Pred spavanje, ili baš tu jednu stvar uradio, rekla sam mu pred spavanje. Samo vidi, mnogo sam nervozna, treba je malo da se skuliram, vidim se da spavam. I večeras kad ti to kažeš, ja ću ja, prosto imam potrebu da kažem. Ja imam potrebu da je poljubim ja. Molim te, stani! Znaš? Ti viš što on radi? I ja mu kažem samo, do večera... Do večera samo... Šta je sada kuća? U svakoj priči, u svakom realitiju, ja sve moram da znam. U svakom realitiju nosim ti težinu. Znaš ti šta je to? Prošle godine se nisam poravila od Dalijele. Sad mi još ova treba na svom buku. Dobro stani! Znam, Ator, ali ja sam birao da budem uz tebe. Misliš da ja budem uz tebe? Ja uz tebe. Za sve tvoje gluposti. Koje ma? A ti nisi imala. Ti ih nisi imala. Zato što sam tu. Jo. Tako jeste, šta? Ti sad unapred mene podržavaš o sranjima, šta? Ne bi ti ne dozvolio da upadneš u sranje. Kako mogu ti dam da upadneš u sranje? Hoćeš, ja te, šta sad, hoćeš da kažeš da sam ja tebi dala? Ne bre, nego ja kažem, tu sam i odredio sam da budem uz tebe i nema sranja. Dobro, dobro, ja sam uz tebe, samo mi je... Kao bilo što je za u i ostalo. Za bilo koju varijantu. Ne znam što ja hoću da kažem. Znam ja što ti hoće da kažeš, nego ti ja pričam i za u. I za sve kombinacije. Da ne možeš da upadneš. Boli kurac, drža, ovo nije kombinacija, bre, si normalan. Koga boli kurac za seks? Treba da me paziš sam... Kombinacija u smislu za u kao što je bio uraš da ne napraviš nešto što smo pričali. A, to nema veze s tim. Dobro, moram te crtem po njoj. Samo ću kratko da ti kažem, pred spavanjem, kažem nervozna sam, tu smo prvi put obavili iskren razgovor, pričali o svemu. Znači o svemu, poslagali se od onoga što sam tebi prvi put rekao da neću da razgovaram sa njim, do svega. Evo ću mi, brate, odmah ovaj džem proradi. Slušaj, ja vam samo kažem, aj sad iskoliramo, mnogo sam nervozna, ja pođem u WC, izađem, ne vidim ga, i vidim ga koji već obrće jedan krug sa Filipom, već vodi bespotrebne razgovore koji meni nam je nervozno. Ne zato što nego ne želim. Pusti nek ostane između nas, iako se već nije nisto glu, nema veze. Ovo, pa ćemo čemu te kažem, ono je uvijek naša neka. Da se toga razgovara s kim želiš. I ja tu već njemu kažem, znači nemoj da radiš ovo, ne postoješ da ti moraš, ti moraš reakcija malo da smanjuš. Znam da je to u tvom temperamentu i da si ti takav i da ovo i da ono moraš... Sve do nje. A mogu sad da ti objasnim šta je bitno? Može sam i sad. A nisam završila. Smirite se. Prosto nisam završila, nećeš me prekidati. I ja pred spavanjem njemu kažem, ne kapiram, ne mogu časno. I onda ide sve tvoj dok. Govaraš, kažeš, bit će malo nervoze, dok se to sve ne pokuže. Dobro, to da. U suštini bit će lakše. I ja pođem na spavanje, ja se budim i vidim... Mislim, ja pričam s tobom. ...govara na garituri, a zamolim ga pred spavanjem... Aj, objasni, molim, kaži, onda budi normalna, objasni. Slušaj, i baš sam te to zamolila i ti baš to uradiš. Ja se probudim i direktno tebe vidim dojde koji se smiješ kad se vodi šatko. Dobro, ima malo i jedna i druga situacija i ti si upravo i ona, 50-50. Da, ali nema veze, poenta je, nije meni to. Ali možete da sada zaboravite tu situaciju i da ne pričate. Ne, šta je poenta samo? I onda on posle toga nakon jako reakciju zbog toga. A budi realno, jedno pretjero. Mark, možeš, ne shvata me, taj deo ne može da me shvati. I razumem. Kako traje vama još ovaj zadatak? Do sutra popolje? Ali biće da, znaš, Drvo, molim te, odmah ih sutra pošalji na ostrovo. Odmah. Ne, ja mislim da pobegnete odavde. Ja bih volila da vi pobegnete odavde. Ne mora. Znaš da je možete? U radio. Da se zaključate u radio. Neka na osnovu je bolje. Ne bi došlo do sutra do dva. Da, a i u radio idete tamo da vas ja smestim. U radio na barikade napravim. Ja bi, vjerujem, se smjestila, ne bi izlazila od tamo. Hladno je. Ja ne. Znaš što je problem, Matović? Ti obri se znaš što. Ja sam ovako iskrenjen. Pola sata sam mi pričao najiskrenije što je moglo. Sve do nje. Samo pola sata? Pa pola sata. Ne znam, vjeruj mi, mozak mi je više smućen, ne mogu više poslušaj, da razgovaram. Mogla sam da spavam u intervju, sve se da uvijek se bude okej, ali ti nisi mogao da izdržiš da ne možeš ne moraš sad da praviš tu nervozu bez potrebe. Da. Nervoza je svakako kad se sve ne ugrano, nisi ispoštova za jedinu stvar koju sam. Dobro, ajde, polako, dobro, gotovo. Samo sam mu to tražila, da ne radim, je baš gotovo to sad, ajde.
Ja sam ovako rekao njoj. Dao sam je sve. Evo ti igračka, ti biraš kako će. Ti pritisneš anđela, anđel bude, pritisneš đavola, bude đavo. I ništa više. Ozbiljna igračka anđela. Ja samo kažem da je to. Ja je samo da je molim, dve stvari je molim, da me poštuje i da mi veruje. Sve ostalo mene zanima i samo ona može. Ništa nije pričao. A? Ništa nije pričao, spektakularno sada biti. Ja samo to dajem i dajem joj šan da ona... Dobro, znam, ali... Pa šta misli, da ona shvata koliko sam ja nekako? Dobro, onda da mi kažemo da produžimo zadatak. Šta kaže, Ljube? Najde se te, najde te se suvišljiva sipravo u tople vode i skače. Sucija. Zezani, brate. Koji ti kurac matora? Je, potim ste forezim, ti štete nam češ za pivo. Šta bi davalo za pivo? Napit ću se sa postavom. Samo moraš, eto ti znaš moraš, da samo shvati, da je apsolutno sve do nje. Njenih reakcija, njenih, ja nema šanse da se iznerviram ako ona bude. Ja baš sam imala strašnu reakciju. Ne, generalno ti pričam, ne pričam ti za ovo. Jeste reakcija, ne, malo bez veze, a i ti to znaš, ali samo sve je do tebe. Apsolutno, i do Kerića. Dobra, ja. Mačno. A znaš šta bi ja sad njoj radio? Zagrlo bi je sam. Ti možeš da je češteš kosu. Nema, još dva sata i onda možeš da se grlimo. Stvarno? Da. Što je rekao? Da, poslije dva sata možeš da se grlimo. Pa dobro. To nije istina. Zagrljaj. Ja me zajebavaš. Ja te sad uopšte ne znaš. Što me ne znaš? Ne razumiš što ti ne znaš. Pa će se sad bacim na tebe da te zagrlim. Što se kućiš? Tvoj odgovor je ovako sad, ne. Ne. Neka, prestani više. Aj, ja idem. Nema što radim. Nije mi neugodno, nego brate više. Ne znam šta ću s vama, kunem vam se. Ne znam šta da kažem. Nisam.